Moj gost ovog jutra jedan je od najčitanijih autora u Srbiji. Autor bestsellera Deca zla i Ostrvo pelikana, čiji se treći roman Rudnik upravo pojavio u prodaji, ali za sada samo online. Pisac i sudija Apelacionog suda u Beogradu, Miodrag Majić. Na moje veliko zadovoljstvo, gost ovog jutra. Gospodine Majiću, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu i moje zadovoljstvo. Ovo je sada, kako smo rekli, šetajući primjerak Rudnika. To je jedan jedini trenutno koji sam dobio evo juče i drage volje volim uvijek da poklonim studiju, međutim ovaj ne mogu. Ovo je sad prvi primjerak koji imamo uopšte u rukama i jako sam uzbuđen. I kako ste se osjećali juče kada ste uzeli u ruke ovaj primjerak Rudnik? Šta radi pisac kada dobije prvi primjerak knjige? Da li pomiriše prvo? Ja, na primjer, nove knjige prvo pomirišem, volim taj miris. Da li vi gledate, ne znam, ne daj Bože, neke štamparske greške? Još je rano za štamparske greške. Prvo pogledate, probate na neki način, vidite, jer to je toliko iza toga rada koji se ne vidi. Kao i u svakom proizvodu, da ste vi negde potpuno iscrpljeni i onda gledate samo prvi utisak, da li je, ne znam, korica previše tamna, da li je dobro pogođena. Mislim, za sad sam zadovoljan zaista s ovim, a vidjet ćemo, nadamo se, neće biti ni štamparskih grešaka. U kom trenutku, kada dođe taj trenutak kada sednete i pročitate svoju knjigu u ovoj? A ne, meni je dosta moje knjige, verujte, jer ja sam je toliko puta pročito, pisao, menjao, da bi ona bila danas ovo što jeste, da verovatno će proći dosta vremena da je ne pročitam u ovom obliku. Ono što pisac naravno iščekuje, to su prve neke reakcije prvih čitalaca. Jer vi ste tu sad već potpuno izgubili, čini mi se, osjećaj i neki otklon od dela je potreban jedno vreme da biste uopšte mogli da sagledate. A u stvari, onda vam reakciju daju čitaoci. Onda oni pronalaze nekada i ono što i vi sami niste. To je lepota. Lepota pisanja i odnosa sa čitaocima. I hajde odmah da damo glavnu informaciju, pošto juče i nakon objave da ćete biti naš gost, usledile su poruke, pa ne samo Boga mi Srbije, meni su usledile poruke i iz Crne Gore, pa kada će knjiga biti u prodaji? Knjiga je već sada u prodaji, ali samo online. Knjiga je već sada od juče u prodaji online, od 14. do 22. će biti u online prodaji, od 22. odnosno 23. početka sajma bit će u svim knjižarama i naravno na sajmu. Ono što je verovatno interesantno za čitaoce i drago mi je što sve veći broj čitalaca vidim da se i odlučuje za tu kupovinu online je, ona je trenutno najpovoljnije moguće nabaviti. Mislim da je cena nešto preko 900 dinara, 917 recimo dinara. I koliko čujem, veće interesovanje, zaista veliko, naravno da me to raduje, ali je i strepnja kako će se to dopasti. I sam naslov Rudnik je aktuelan, o Boga mi, i te kako. E sad, u središtu ove priče je potraga glavnog junaka za istinu o Rudniku. Siguran sam da ima tu preplitanja sa našom stvarnošću. U kom trenutku je nastajao ovaj roman? On nastaje dugo, on je više od 2 godine negde i u mojoj glavi i ja otprilike kad se završi rad na jednom romanu, vrlo kratko se odmorim i već počnu da naviru ideje za neki sljedeći. Međutim, upozorio bih vas da na nešto, povodom čega inače dobijam pitanje ovih dana, nisu moji romani baš tako pravolinijski i nije to baš potpuno sigurno. To što deluje da je nešto direktna aluzija, može da vas iznenadi, može da ode u nekom potpuno drugom pravcu. Pitali su ljudi o čemu se radi, deo toga postoji na korice. Ja mogu samo da kažem toliko da je glavni akter Bogdan Banjac se zapravo budi u psihijatrijskoj ustanovi i priča jednu vrlo, vrlo uznemirajuću priču, gotovo zastrašujuću priču. Međutim, problem je u tome što je Bogdan Banjac zvanično lud i što je čitav roman zapravo jedno koračenje po jednoj tankoj liniji između onoga u što ćete verovati. Da li ćete verovati čoveku čija priča je ozbiljno zastrašujuća ili ćete verovati zvaničnim podacima koji tvrde da je reč o ludaku. Tako da to je osnova, to je ono što mogu da kažem, sve ostalo se nalazi unutra i mislim da će i čitaoci biti u prilici, čitajući i koračajući kroz ovu priču, da i sami sebe preispituju, da li veruju sebi ili veruju sredini koja im možda govori da su ludi. Koliko se i vi preispitujete nekada sami sa sobom? A uvek, uvek, kao i glavni akter koji, kao što smo rekli, u potrazi za istinom, čovjek koji traga za istinom, čovjek koji želi da živi otvorenih očiju, nesporno se, pogotovo u sredinama koje one koji tragaju za istinom označavaju ludacima, mora preispitivati na sličan način. Rekli ste i da je ovo vaša najneobičnija knjiga do sada. Zbog čega?
Pa neobična je tema, ona je vrlo kontroverzna. Kontroverzni su likovi, u krajnjoj liniji i ovo o čemu sam rekao. Drugo, ona za razliku od prve dve zaista nije zasnovana ni u najširem smislu na nekakvom konkretnom događaju koji je kasnije pretočen u fikciju. Ona je plod, kako bih rekao, čiste Piščeve mašte, ali ne znači da je tema kojom se bavi plod mašte. Mislim da je ona vrlo, vrlo prisutna među nama. Sada, upravo su prethodna dva, Deca zla i Ostrvo pelikana, vama doneli tu zaista jednu ozbiljnu popularnost kod čitalačke publike. Da li se već sada uspešno nosite sa tim? Teško je nositi se i mislim da čovek, ako želi bilo čime da se bavi, to sam davno od mnogih pametnijih i starijih čuo, ne sme previše da poveruje i previše da se osvoji ni u pohvale, ni u kritike. Treba da čuje i jedno i drugo i da pokuša da nastavi da to što radi, radi što bolje. Da čuje i jedne i druge, i one koji kritikuju i one hvale, ali da ne pada u depresiju kada ga kritikuju i da previše ne uzleti kada ga hvale. Naravno da je divno što ljudi čitaju knjige, međutim, meni je još draže od tih brojki koje mogu biti ovakve ili onakve, to što zaista, pogotovo na tim promocijama, na tim druženjima s ljudima, su to tako divne razmene misli, energije i priča, da je to ono zapravo što vas čini srećne. I što vam kažu ljudi kada vas sretnu uživo, posebno u mestima van Beograda, van glavnog grada, kada odete u neko malo mesto, na promociju, ako ste u prilici da održite promociju, ali doći ćemo i do toga, šta vam kažu kada vas sretnu, lice u lice? Najviše me raduje to kad vidim da su duboko zašli u to što sam pisao, a još više od toga kada vidim, kao što sam rekao, da su u mom romanu, u mom tekstu pronašli nešto što ja sam nisam. To je lepota teksta. Kada vam postave neka pitanja i iznesu nekakve moguće zaključke do kojih ni vi sami niste došli. I to je najveća potvrda onoga što se kaže da jednom kada izađe tekst prestaje u potpunosti da bude vlasništvo autora, on postaje vlasništvo tih ljudi koji onda oko njega sami prave nekakve priče, sami prave nekakve svoje moguće zaključke i to je ta lepota. Rekli ste da jedva čekate da ova knjiga dođe zapravo u ruke čitalaca i te prve komentare. Koji komentar, na primjer, za Decu zla ili Ostrvo pelikana i dan danas pamtite? Da je bio možda i neposredan ili spontan, da vam je značio u određenom trenutku, imali? Sećam se recimo jednog od komentara na knjigu Ostrvo pelikana, gde je jedna od čitateljki rekla, kaže, moja majka, nakon što je pročitala Ostrvo pelikana, više nikada ne dođe kada prođe i sretne neke od aktera koje bi mogla povezati sa tom pričom, nekakvih Roma na ulici koji prose ili koji su ne dođe, dođe prazna novčanika i sa očima punih suza. To govori da je priča na neki način potakla ljude na potpuno drugačije razmišljanje, na potpuno drugačije sagledanje. Pogotovo ta druga priča je kod mnogih očigledno dovela do preispitivanja ranijih stava uopšte o ljudima sa kojima živimo na istom mestu, ali i do sada često nismo primećivali. Sada je vaša priča, van knjiga često, pa potakne ljude na preispitivanje da li vi treba da održite promociju u nekom gradu ili ne. Sremska Mitrovica beše u septembru zakazano druženje sa vama. Pa otkazano. To je samo poslednji takvih nizu, slučajeva. To je nešto na što sam se ja, nažalost, navikao. Nisu problem moje knjige. Priča van ovih knjiga. I dešava se neretko da se zakaže promocija i da nam u poslednji trenutak jave, znate šta, mi baš i ne možemo. Poslednji put je čak stiglo direktno. Stiglo je od ozgoda, ne možeš da nisi tu poželjan, da nam ne pada na pamet da budeš tu. Ja očekujem da će se to isto dešavati i sa Rudnikom, da će nas otkazivati, da ćemo imati nekakve naručene antireklame, nekakve, ali sam potpuno siguran. Ne mogu time ništa da urade, mi jednostavno uspemo da dođemo do čitalaca. Nekada to proizvede još i veće interesovanje, jer kao zašto ovog čovjeka brane i u čemu je problem. Tako da se ne sekiram, doći ćemo sigurno opet do čitalaca, ali će biti taj put kao i obično trnovit. Šta je vama bila crvena linija da krenete jasno, da podsetim da vi blog moramo da navedemo vaš na kome takođe stvarate, pišete i to je mišamajić.com. Šta je vama bila ta crvena linija? Vi ste jednom rekli da je crvena linija našeg pravosuđa bila Sava Mala, ukoliko ne grešim, ali šta je vama bila ta crvena linija? Kažete, pa dobro. Pa dobro, sad krenut ću da pišem.
Pa verovatno više stvari, od kojih je Savamala takođe jedna od. To su ti neki događaji u ovom društvu za koje sam jednostavno shvatio da nemam načina da ih prevaziđem, da ih prećutim, a da ostanem i sudija i, da kažem, na neki način uspravan građanin ovog društva. Mislim da smo mi prinuđeni u svakodnevnom životu na veliku žalost na tu mimikriju, da se stalno pretvaramo da ne vidimo nešto što vidimo, ili ako se koristimo nekakvim rečnikom i simbolikom i ovog romana, da se pravimo malo ludi, da bismo preživeli, pregurali, zadržali poslove, imali novca da kupimo ogrev, hranu ili bilo šta. I to je jako, jako težak položaj i to je jako nezdrav položaj, ja sam u to duboko uveren. Za mene je jedan od načina da preživim to ružno zlo doba i pisanje i otvoren govor o svemu što vidim i osjećam. E sad, kad se vraćamo mi na pisanje, vi rekoste na početku, ovo vam je, gospodine Majiću, jedini primerak Rudnika. Mm-hmm. I ovo je onaj primerak koji će sada pokazivati moje kolege na drugim televizijama i reći Rudnik je u prodaji online do 22. od 23. u knjižarama širom Srbije. I sad, obično se pisci nama potpisuju u knjigu. S obzirom da će ova Rudniku obići mnoga televizijska studija, ja sam u dogovoru sa vama, tako je, smislio da sada vama treba da se potpisujemo mi, novinari i voditelji koji će imati divno, to je sad, sjajna. Kako vam ljudi kažu? Da li vam kažu gospodine Majiću, sudija? Da li ima i oni koji vam se obrate sa Mišo? Ima. Ja bih voleo da mi se obratite sa Mišo, ali ja sam danas u ulozi pisca, ja sam podeljena ličnost, danas nisam sudija, danas pišem i primam od vas eto tu posvetu i jako mi je drago. Ko zna koliko će taj primjerak jednog dana. Pošto nisam baš sklon pisanju, tako da želim vam mnogo uspeha. Ovo prvi put mi se dešava da se ja potpisujem piscu. Izvolite, gospodine Majiću. Hvala puno. Kako su rekao, dragi Mišo, zaboravio sam samo da vas pitam, upravo zbog svih onih koji nas gledaju i u Bosni i Hercegovini i u Crnoj Gori i širom sveta putem naših platformi, kako funkcioniše distribucija knjige kada je reč o regionu? Govorim baš o Rudniku. Za sada je to uvek bilo dobro. Bosna i Hercegovina je uvek dobijala primerke odavde, od Vulkana. Crna Gora takođe preko partnerske kuće, tako da sigurno barem na te dve lokacije. Što se ostalih država regiona tiče, do sada su oba romana prevođena na makedonski, slovenački, za sada u Hrvatskoj, koliko znam, nabavljaju isto ova naša izdanja, tako da se čita i dolazi do toga. Online je za sada najbrži način, koliko shvatam, da knjiga dođe. Hvala, najlepše, bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama ovog jutra, pa ćemo onda mi da ponovimo ovaj razgovor kada pročitamo knjigu. Sada iz objektivnih razloga nismo stigli. Hvala vam, najlepše. Sjajni Miodrag Majić bio je moj gost ovog jutra. Podsećamo vas, Rudnik dostupan online, a od 23. oktobra i u knjižarama.